Na ovogodišnjem skupu pirotskih i novopazarskih bibliotekara stare zanate svoga kraja predstavili su bibliotekari iz Kragujevca, Obrenovca, Pljevalja, Užica i Kraljeva. Marija Šarović i Narcisa Aleksić su predstavile stare pirotske zanate, pokazujući i ukazujući na raznolikost i bogatstvo naše kraja. To je jedan istraživački, dugotrajni rad. Mi smo koristili literaturu iz našeg fonda, komunicirali smo sa zanatlijama i eto, to je sve urodilo plodom i mi smo imali mogućnost da promovišemo naš zavičaj i da predstavimo biblioteku u Novom Pazaru 23. novembra ove godine. Ovo je drugi put da mi učestvujemo. Prošle godine smo predstavljali takođe naš grad, govorili smo o česmama Pirota, tako da je ovo sada postala jedna tradicija i sa zadovoljstvom čekamo i naše sledeće učestvo. Brojne su publikacije koje Narodna biblioteka Pirot ima o grnčarići, limarstvu, zanatlijama, esnafima u Pirotu. Veliko interesovanje prisutnih izazvao je i deo prezentacije o ćilimarstvu, izradi kačkavalja i peglane kobasice. Kako su reagovali učesnici? Su bila pitanja? Jesu, bila su pitanja, dobile smo aplauz i zaintrigirali smo ih da posete naš kraj i da to sve vide uživo. Da probaju peglanu, šta kaže? Tako je. Oni su čuli već za peglanu i za kačkavalj. Mi smo poneli mali jedan suvenir gde se vidi naš ćilim, tako da smo zaista imali dobru prezentaciju i bile zanimljive, nadam se. Ovakva susretanja su izuzetno značajna za sve bibliotekare, da bi se na jednom mestu mogla videti raznolikost, ali i bogatstvo Srbije i srpskog nasleđa.